Pa ja bih zamolio sve subjekte političke da ne koriste ovo predizborno vreme za svoje kampanje i da nešto što je veoma značajno za grad i za ceo okrug koriste u promotivne svrhe za svoje lične ciljeve. Ne bih komentarisao dalje, mislim da je iluzorno govoriti o nečemu što nije ni predmet njihovog interesovanja, niti znanja, niti oblasti koje su veoma značajne za grada, o kojima drugi nemaju pojma. Žao mi je što nisu videli da glavni projekat već postoji, da je sve već sređeno, da se izilazi pred narodom sa nekakvom slikom i idejom gde je saobraćajno-školski centar izgleda kao neki kvadrat, međutim mi imamo ovde potpuno drugačiji oblik. Ako bi to bilo tako, to bi trebali bi da porušimo i ovaj gradski stadion. Stvarno bih voleo da škola i saobraćajni školski centar ostanu izvan politike. Rektor hidrocentrale i generalni sekretar Automoto Saveza, bez znanja škole, mislim da je to u najmanju ruku neprimereno. Ipak, za sve su trebali da pitaju školu. U medijima je bilo objavljeno više puta da postoji glavni projekat, da postoji sve. Ne bi bilo u redu, to bi bilo kao da ja sad odem ispred hidroelektrane i da pričam o nekoj energani na vetar koja bi doprinela boljem razvoju. Zaista mi je neprijatno zbog toga, ali mislim da će ljudi razumeti i da ovo treba da ostane izvan politike, to je interes svih u ovom okrugu. Hidroelektrana Pirot, naravno ništa od toga. Jesmo, pričali smo o mnogim drugim stvarima, međutim o poligonu nikad nismo razgovarali.